naši braći i sestre, da li smo spremni za novi gaming? Da li su moja braća napaćena tu? Palica? Đuro palica? Opa, satana! Wow, unos. Šta ima? Aaaa, nema ništa. Teretana bleja. Šta kažeš? Kažem teretana bleja, brat moj. Aaaa. Ti streamaš sada? Da, da, samo što sam upali stream. Aj, sad ću uđem, čekaj. Naravno, brat moj. Samo što sam upalio, brate. Imam celih tri ljudi. Tri ljudi, tri čudi. Pa dobro, da radimo neke akcije, imaš ih i više. Nadalje, samo što sam upalio, idemo u Amoros! Ajde uđemo u GTA. Šta ima novo, braćo? Brate, ja narednih tri dana do petka ću malo da fušarim, brate, da budem malo manje aktivan, brate, jer imam, brate, to posla dosta. Ali posle vikenda gazimo. Šta mi izlazi ovo, it's not supported by... Jesi tu? Šta kažeš, Zlatane? Izlazi mi nešto da mi GTA nije supportovan, brate, od... Čekaj, idem na streamu, čekaj. Od strane, brate, kako se zove, ovog Grand Roleplaya. No, jer imaš to preko ovog... Evo, kaže, error your Grand Theft Auto 5 version is not support... A, možda ima update na Steam. Je, pa tak ti i meni bilo isto, da. Je, pa to i meni izlazilo, da. Pa da, evo ga update na Steam. Da, pa to sam ja nešto napravio, nemam pojma, ja. I rješio sam. Brate, ja sam... Ti GTA imaš preko Steama isto, ili? Da, da, da. Samo što, brate... Ja sam počeo da igram GTA na ovom streamu, na ovom akauntu pre u, znaš kad, januara, brate. Uff, evo možda vidiš kad mi je kupljen. Ja imam već 1235 sati, brate. Uff. Ovo nije rado. Nekaj kukajam na ovom, ček sad ću vidim baš. Sad mi baš zanima. Sad ću vidim početi. Uff, bo ja nemam ni 1000 još. To ti kažem, a ja brate dva mjeseca igram, tri. Ne znam kako je to uopšte moguće čak što više. Pa nemam pojma brate, ja igram jednu godinu, dvije već, samo što sam ja... Nešto mi je bilo s kompom, pa sam malo prestao igrati, sad sam opet počeo i eto tako. Sad imam 891 sat. Mnogo. Če radimo nešto danas? Ajde, koliko nas ima, ne znam. A ne znam di je bačio, ja nemam pojma šta je bio on. On ošao i više ga nema. Došao je malo prije, sad je, ne znam. Ne znam, vidim da je Gaddafi mutiran. Da, pa da. A Jefta? Young Money? A, Young Money se vozi s menom u ovom džipu jednom. On je rekao da je Afrika isto. Je, tu ti je Young, isto da, s menom u auto. Dobro, evo upadam ja.
Mada i večeras neću dugo, brate, samo što sam stigao s posla, već moram da legam da spavam još malo, pa sutra Ma, opet brate, treba. ja sutra cijel dan slobodan, tako da lagam. Ma ti, Cijelu noć ja mogu bi, igrati. šta bi dao da mogu tako, brate. Ma nije to, to ovako, zato su izbori, pa zato. Kod nas. Izbori za predsjednika, zašto? Da. Čer smene ovo, kako se zove, brate. Ja ovo, majku, nije Milanović, to je beže premijer Milanović. Čekaj, sad će vidimo. Mada ti ne pratiš politiku, šta ti ja pričam. Jebate, čekaj. Nemam ja popravku. Mada, to je to. Tu sam za sekund. Brate, šta, da se meni se čuje nešto čudno na mikrofonu, a? Ne, meni je normalno. Nije da mi drugi čita Pojavljuje čemu. mi se gore kao da pričam, a ja ne pričam, brate, onda sam malo zbunjen. A, pa da, pa tek ti je meni isto. Pa meni ne bi trebalo jedan profi mikrofon, brate. No, ne znam, meni zna nekad tak biti, ali nije stalno. To ste možda nešto čuju u pozadinu, tako nešto malo, Pa nešto brate, slabo, ne. čujem ja od spolja, tipa automobili prolaze jedno drugo, ali A, okej. dobro, to ti se ne čuje na mikrofon. To se ne čuje, da. To je bitno, to je bitno. Da, ali ovak, na primjer, ti blizu mikrofon, ti kolnici u mišu, onda se to čuje, verovatno. Je, pa moguće, Ali da. jako slabo, ali jako slabo, da. Inspektore, zašto da krijem?
Nemoj to da mi radiš. Tako je. FPS na pijac 45, 55, 56, lele, lele, lele. Šta kažeš? FPS kad uđem na pijac 45, 55, 60. U brat, pa to isto je što streame, što ti se oduzima. Ma da, pa da brat, ja stream na A 6 ima ljudi platforme. baš. Ja na 6 platforme, brate, A pa moj da. stream. Hvala vam sica petica, moj brat, brate. Svuda pođi, kući dođi, brate, šta ima kući? Ali dobar je onaj video što ste snimili, brate. Koji, brate? Onaj što si bio poslat u ovaj general. Onaj što ste vatjali, oni... Ona neka cura i neka dvojica, onaj, Lexi Burek. Da, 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 da. Znaš koliko se ja smijem na to, je. Brate, znaš ti šta su oni meni to večer radili sve, brate, da... A bio sam ja tu na streamu tom. Ja sam se, brate, u trenutku jednom smolio i rekao sam sebi, brate, ovo neće dobro se završi, mora da ih, ono... Ali dobro, na kraju sam popustio, brate, znam ja da se oni i momci samo zezaju, znaš, da se bavaju. Da, pa da, pa da. Meni to tako smiješno bilo, ja, znači, na svaku situaciju ja urlam od smijeha, brate. Da, znaš koliko imam materijala, brate, tek ću da... Tek ću da napravim, brate, dobre klipove. Samo mi treba malo vremena, sad sam malo i umoran, brate. I brate moj ovaj što mi radi, brate, klipove, jedan dečko tu. I on, brate, idu u školu jedno drugo i onda da, namo pa baš... Jako... pa jako dobro je napravio video, baš je dobro. Dobro, meni se sviđa. Od kad njega imam, brate, moji videovi su bolji, znaš, vidi se razlika. Da, pa da. Jer, brate, ja jer, mogu, da, ja umem da lepo... Ovak, pa dogovorili smo se u početku kao da čisto da mi pomogne, da ga ja promovišem, da od ono, a u budući, naravno, kako ja rastem, rašći on sa mnom. Da, njemu da, je to sad za animacije, meni za animacije. Ja mogu dobro da isečem klip i da, brate, da ga napravim. Da. Ali, brate, nemam vremena, brate moj. A, pa dobro, ti radiš sve kada. Radim, brate, da onda kad dođem kući, da li da sečem klipove, da li da streamam. A ja, brate, sam streamer koji streama svaki dan. Ja neću da streamam kao ono, znaš, da... Brate, da. Jednom u tri dana da upadam. Svaki dan, brate. Pa da, vidim, svaki dan po 7-8 sati stream. Mola, idemo jako. A svaki put kad su akcije neke, uvijek te gleda po 18 sam ljudi vidio. Pa da, to je samo ti gledaš na YouTube-u, tako? Da. Meni je, na primjer, preko programa, preko kog streamam, meni je povezano sve u jednom, razumeš? Imam program koji mi pokazuje odakle svi ljudi dolaze. I tipa ti kad vidiš na 18 na YouTube-u, ja vidim, na primjer, 28, jer mi imam neke na Twitchu, neke na Facebooku, ali tipa maksimum što me gledalo isto ljudi u jednom trenutku je 31. To mi je za sad maksimum cifra. Ali opet ja sam počeo da streamam pre 2 meseca, tako 3 meseca, koliko ima, nema ni 3. Pa gledaj, sad je to jako dobro. I kontam da je jako dobro, brate, polako pa ne žurim. Pa je, jako dobro. Imaš dobre subscribere, isto imaš ih 1330 nešto. Ali vidiš da mi opadaju, brate. Da, pa ne opadaju. Ne znam što, opadaju mi pomalo, brate, ne znam što. Pa ne znam pojma. Možda im se ne sviđa content King Zlatana. Ma ne verujem. A? Nije to sigurno. Brate, dobri smo mi, pravimo dobar roleplay, brate. Dobro, samo policija malo... Da, ali to će se vremenom zameniti, brate, sad ćemo da krenemo da ih banujemo redom, brate, pa ćemo da vidimo. Od mene to baš cira kad tak failu i onda poslije, nismo ništa mi. Sad ćemo vi ste prvi, kao, ako nas dobijete. Se okreće. Evo i sinoć failovali, pobili nam taoce, brate, pobili nam... Mi bili A oni sad ti, oni baš failaju. Pa failaju. Non stop se menjuju lideri, non stop ono, kako da ne failu. To čim se ljudi non stop menjuju, to je vrate, ne zna se ko da je tera. Pa da. Ali oni imaju potražnju, trebaju im ljudi, vrati, onda primaju da, kogod, da. Kogod primaju, bukvalno. Da, kogod primaju, zato što im trebaju ljudi za te pljačke, tako nešto. Evo da popunim mesto. Gaddafi, da li se čujemo, brat moj? Da li se čujemo, King Zlatan? Jani Man Yang! Aj, bubica, brat moj.
Da li se Treba čujemo mi Miloša hitno, Zilnija? brate, milion dolara. Sve imam, samo to nemam, juče sam uložio. Problemu su. Juče sam uložio sve, brate. Ajde bre, brate, bre, ne seri, nego daj pare, bre. Uložio sam sve na ono dugoročno ulaganje, imam samo 1,5 miliona. Imam samo 150 hiljada. Koliko su uložio? 5 miliona? Ne, brate, 2,5 sam imao. Trebao si skupiš 5 pa da ideš na Pa dugoročno ulaganje. znam, ali nisam imao ni za A 2,5. mnogo bre, koliko beše? 500 sati bre, Pa brate, to imaš je da mnogo bre. biraš 100, 200, 300, 400, 500. Ja sam stavio 100 za sad samo da ono, čisto da provam što bi se rekao. Ne, 500 sati vratiti 5 miliona. Pa da, to se najviše isplati. I to ću sledeći da uradim, nego jebi ga, nisam imao 5 milke. A bre, kako mi ga nema auto ovde? Odmrza ti ga Murija. Nemoguće. Je, bača ga na, ostavio i eto. Čekaj, familija. To ga vre. Alo, kinže Zlatane. Ćao, brat moj. Si, brate. Evo, brate, malo da se poigramo. Ako mu zaradim neki dinar. Evo je, baš te kuš. Samo što sam stigao s posla, jebem ti posao. I ja isto, brate, moj slomio sam se. Ma ja nisam nešto, nego sam mnogo dugo bio na poslu i onda... Pa čime se baviš? Pa brate, ja sam ti kao, kako ti objasnim, brate, kompleks državnih zgrada, gde ono tipa stan košta 2 miliona evra, 1,5 miliona minimum. I brate, ja sam tamo kao počeo da radim kao majstor, kao tako nešto, šta ja Prično znam. radio, naš. Međutim, brate, gazdarica me videla da Nemam dosta pojma, toga bro. znam i Evo ti povukla me uspjela. pored sebe i sad sam ono, kao njena desna ruka. Lepše, lepše. Što? Tako nešto. Jack se cirka i buk se vari. Normalno. Gdje živiš ti, reče? Malta, brate. A, da. Ne. Ja ostavim sam AFK i ništa se je nije napunilo. Pa brate, što misliš ovo za sati? Ma da. Ali brate, zaglaviš nečim dugme. Ma, koristio sam autoklikera, ali izgleda da su možda popravili taj bug ili nešto, nema pojma. Pa neće sa autoklikerom, brate. Uzmi stavi, brate, nešto samo preko slova W i to je to, i zakuci su u kuću. Morat ću, brate. Inspektore, zašto da krijem? Premium gorivo, to imam. Pečurku šumi ne mogu. 5 komada drveta ne mogu. Mi se bottle pass mogu. Alo, stranac. Ovako. Bottle pass. Da li se moj vratica, petica, konačno vratio da bude najbolji, brate, ovaj, ne više grinder, nego, brate, sad je najbolji gledalac koji je uvek tu, brat moj. Op, neke gumice. Šta je ovo potpuno dostignuće, brate, u igrici? Adelaide, što to mogu? Sastavite statu, šta mu to ljupičku mat. Pronađite blagu. To budimo realni, mogu da uredim. E pa do nas neće radimo, idemo u kazino za edicione. Hoćemo dolaziti ko večeras, a? Pa ne znam, trebalo bi biti, Gaddafi je tu, verovatno priča telefonom čim je mutiran. Onda Money Young vidim da je tu, ali je mutiran.
Možda ne može još uvek da igra. Sad je polako se skupnuo. Samo što ja neću dugo večeras, brate. Do petka, brate, ću ovako sjebano po nešto kratko da upadam. 2-3 sata čisto da ono... Jer, brate, je mnogo posla. Ma i ja ću, brate, isto tako. I od sledeće nedelje se vraćam u normalu streamu i po 6 sati dnevno. Šta bi dao da mogu, brate, da sedim kući i da idem na poslu i da samo, brate, streamam. Doći ćemo jednog dana do toga. Jeste, to sam sad ti reći polako. To je cilj, brate, da sedim kući i da mlatim neki cash. Ne mora to da bude neki ogroman cilj. Šta bi se ovako zajebavao na kompjuteru igrao igracu, bolje ti je to streamaš. Barem ćeš imat možda neke koriste. Upravo to, zato ga i probam sad, brate, zato ga i probam. Iako se pojutru dan pozne, idem u milione. A i ono ti je, brate, dobro što počastiš ljude, razumije, koji se subscribe-uje. Pa, brate, ja sam častio na 500 subscribera sad plavi prime u igrici ili 40 evra. Na 1000 nisam, brate, trebao bi možda napravim nešto za to. Pa ću da im sad, evo, idem polako prema 1500. Ma da, ba, ti ništa faktički nećeš izgubiti, razumiješ, koji jebe igracu i pare na igraci ili znaš šta. Ma da, bre, da, prosto, nisam, spreman sam ja da potrošim pare i ovako, nije problem, znaš, bitno samo da ono, neću da ih trošim bez veze da... Sad ću, ja sam kupio polako svu opremu, pa sad ću da se pojačam s opremom, pa... Znaš, mora tu, ima tu dosta ulaganja. Još ima investicije, moraš biti ozbiljan, jel da? Pa kako ne, brate, jer evo ja sad vidim nekada su mi streamovi low quality, brate, jer znaš, loš mi FPS, brate, u gužvi, ne mogu lepo se pucam, da ne znam. Da, a polako će, ajde. Polako, to. Hvala za subscribe, Pero, brate moj. Dobrodošao, brate, u najveću familiju na serveru, brate, na Balkanu, na ne znam gde hoćeš, brate. Najveći smo sve jedno, obrni, okreni. Evo, tvoje ime, brate. Ću sad da uzmem malo. Milo. Alo. Duše. Brate moj, juče sam ti ostao dužan 100k, nisam imao s kadima. Sad se čujemo. Pa bio si mutiran, ja te zovem. A pričao sam na telefon, sad ti po vremena pričam na telefon. Ljubavni problem. Ide, pa stane. Ma kakvi, daleko od toga, brate. Ide ko suv kurac u dupe, brate moj. Ma te, brate, i gore od toga, ali bit ćemo. Tako nekako. Brate, jel verujete da sam juče potrošio 11.000 čipova i da, brate, nisam dobio ni jednom ništa vredno? Ovde? A, moguće. Čekaj, ti si mi poznat nešto, brate. Zlatane. Taj sam, ko si ti potretio? Gde si, lutko? Podseti me, brate, Igi. Nije, brate. Imamo iste patike, Kristijan. Ne, brate, nisam se nikad upoznal, ja sam ti video, brate, stream. Ozmjeno, vamo nas, brat moj, evo i sad smo live, brat moj. Znam, brate, bacim pogled po neki put. Daj, brate, pasaš da vidim ko si, da se javim ponekad. Čekaj, moram da zapišemo i to. Evo ga, brate, pasaš. A, mislim da si mi već dao, brate, nekad, nisam siguran, brate. Mislim i ja jesam, ali ja se ne sjećam, brate. Ali je ne bitno, evo, sad se upoznajemo. Kaže, došli smo da udarimo reket. Ništa, daj tvoj pasoš, ja kao ne znam te. Brate, mene svi znaju, brat moj. Da, pa normalno. Joj, daj ponovo, izvini. Pa zato što si King Zlatan. Realno, brate. Jedan jedini. Brate, moram da počnem da se krijem, polako viš da sam se obukao ceo, brate. Da, morat ćeš, brate, realno, brate. Ali jebete broj cipela. Sad će radimo. Igor, vamo nas, brat moj, Igor. Ovo dobro, brate, pa po tome me znaju i tačno gledaju streamove, brate, i upadaju, razumeš, i...
Jebu me, brate, jebu me, tražio sam zaštitu ja i od već i više sile, brate, tražio sam mnogo što šta, ali sve to još nedostim. Vidao sam sve, brate, ne moraš ništa. Pa, brate, će još žalit. Žalit će još. Ali dobro, idemo, guramo dalje. Najjača familija u gradu, brat moj. Sad sam došao, imam još 5000 čipova, ako ne uzmem, brate, auto ili nešto. Ovi moji, brate, vrtili po 5 puta, jedan uzo skalp, jedan uzo, brate, auto. Ja 15000 čipova, skoro ništa, brate. Pa taj što isto, uzo, brate, taj je ušao 900.000. Jedan isto uzo skarf, drugi uzo ovu limuzinu, ja dobio, ja sam brate, uzo auto, brate, ušao sam 900.000, bukvalno na 880.000 mi je dao, brate, auto. Da je, pravo još neki put. O, jeli kupe. Brate, ja 15.000 čipova ga dafi, to ti milion i po. Sve što sam teo da povučem, brate, ja sam... 900.000 sam ušao i ostalo mi na zadnjih 200 čipa mi dalo auto, brate. A zato kad mi pala ona maska, rekao ju skarf, dobijem majmuna, brate. Odleta. Kao ja on užnje masku. A ja vrte, tad sam pukao već, sam bio na 700-800.000, brate, sam izgore, on mi daje, brate, onog majmuna od 10.000. Pa jebe mu mater. Pozdrav bot, brat moj šećir, opet, brate, pogubljen sam nešto danas mnogo. Gdafi. Sada kaže, brate, evo. Zakati. Melengica. Brate, greota da se puši. Ja. To je ono, znam ja, brate. Koliko me sve boli, brate. Ništa me ne pitaj, tabra sutra radim do 6. Ma mene boli od nespavanja, brate, opet nemam vreme da spavam, brate. Isto, jer planirao sam večeras u 10 da se ugasim. Pa ja ne, u 10, ali vrati možda u pola 11, maksimum bih morao se ugasiti. Jer ne ide, bro, vrati. Miloš Silni? Da li vidim to Miloša Silni? Miloša Silnog za kešer. A da, došao sam da pokrem 130.000, vrati. Toliko imaš, da? Pa za 5 minut nije, ostaje mi još 300.000. Prodao sam mnogo... Vrati, oni burići onu naftu što pravim se prodaje kao ludo. Tako su, ja imam mašinu za ovo, imam i gorivo, ali neću staviti sad. E pa evo ga, evo ga, ovaj Andrej metar. Ljubite brat, mogu jednu da udarim, samo ja. Može brate, može naravno. Evo su ovo dvoje što ti tražili danas ispred kuće. Ozmjeno? Evo brate moj. Evo viš, ova dvojica ovde brate, stream snajperi, oni me tražili danas ispred kuće kao da mi udaraju reket. Sad ću morati da vadim kalaš, brate, ubih na kraju pobegli. Pa izgleda će morati tako da bude na kraju. Nema, brate, nema, mora čvrsta ruka za takve. A, da, da. A pa, momci, što maltretirate čoveka, najjačeg čoveka u gradu, brate, nije u redu. Ali gledaš na Đute samo i neće da mi kažu ćao, braću. Da ih ne prepoznaš, zato? A imam ga, evo ga, Andrej metar. Moj vrat sve vidi. Koliko metra Andrej ima? Sve vidi, sve čuje. Koliko metra Andrej ima? Alo, Andrej. Andrej metar se zove, brate. Andrej. Koliko metra Andrej ima, brate? Andrej će to. Ne čuje kao AFK. Ljudi, uživajte sa srećom, brate, da dobiješ i auto i skarf, brate. Hvala, brate moj, hvala, brate moj. Pozdrav. Ajde, sa srećom, uživajte, brate, čao. Ćao, čao. Sledeće godine da uzmeš 5 miliona, brate, na YouTube-u. Da će Bog, brate, kupit ću ti kompjuter odmah za GTA 6. Minimum, normalno. To, lutko. Idemo samo gaz, gaz, gaz. Samo gaz, mi nikada nećemo biti gaz. A, na veze, lagane veze sam. Ajde, ljudi, uživajte, vidimo se, čao. Pozdrav, brat moj, čao, čao, čao. Ali ti si došao ga vrtiš, a? A, pa ja za 3 minuta mogu. Pa, ja u dosta krut. Pa, jednom ti, jednom ja. Ali ja mogu za 3 minuta. Onda ću ja da vrtim dok ti ne budeš ovo. To, to. Ne verujem da će ga ovaj zavrti pre toga. Jedino ko brže klik će od mene. Ja sad ću da sklanjam odatle, ja polako i da ga guram. Jeste, i tu nema... Lele, juču ovo LSPD, brate, koliko sam ja njih... Ja sam njih gurao, brate. Oni se svađaju... Brate, ja sam iz Brišta bio. Brate, Ljica stoji pored, prolazi iz prsta na kojaj svi u liniju. Ajde, brate. Omak me boleo, brate. Ovoj kaže kolega, je li sve u redu kolega? Ovoj kaže sve u redu kolega. Da, kaže ovom. Ja vrištim. Kaže ovom, jedan mora stoji napolje ovamo.
pretresu jeftu napolje, kaže on kolega, ovo je čisto, nego unutra. Lele, lele, lele. I da budeš miran sad, brate, da te ne banuju. Koliko si bio pod ban, brate? Gledaj, ne mogu da zvrtim. Kažite, braćo. Jel treba nešto? A šta to za PC check? Andrej, ne čuješ se, Andrej, glasne žice prođari, volo. Ne razumijem šta je to PC check, brate, šta ti oni tražu u PC checku, ne razumijem. Vjerojatno znači sumnje za neki čiz za nešto, ne čuješ se i dalje se ne čuješ, da znaš. Pa ali, brate, šta si ti imao pa te, brate, banovali onda? Blaze. Da. Ja kontam da mene, brate, ja imam cheat engine, brate, u ovo, u kompjuter, ali nemam za GTA cheat engine, nego za druge igrice, za offline igrice. Ja nemam nikakve redukcije, tako da, znači, čist sam, miran sam. Ah, da ga zavrtimo. Ah, Rocky. Ja ne znam šta je redukcija, brate, to je valjda ono za FMS da ti smanji. Aj, jednom ti, jednom ja. Al pusti ga onako do kraja da vidimo, eto sad, ajde. Da. Opet ću. 67 čipa, usta da ga imam. Besplatno. A koji si auto ti dobio odavde? Pa limuzinu. I za koliko si ga prodao? Nisam ga prodao. A koliko ga možeš prodaš? Pa ne znam, ja tražim 2 milke. Neko mi kaže da je mnogo, kao jedva ću dobiti 1.200.000. Pa možeš ti da ga prodaš igraču? Mogu, brate. E, izvini, zavrtio sam opet, ajde. Mogu da ga prodam. Stavio sam ga bio onaj salon. Ali ja sam ga stavio za 3,5 miliona. Pa dobro, ako si... A koliko mu održava vrednost? Ja sam u fazonu 5 miliona. Da je bravo, njega nema svako, ti nema gde da ga dobiješ sem ovde, razumeš? 5 miliona, to je znači 500.000, pa onda si ne isplatio ovo, brate, ja sam 1,5 miliona potrošio za... da bi 500.000 napravio ako ga prodam. Pa da, ali ti... Evo ga, izvrti. Ali ti, brate, ovde možeš dobiješ skarf od 8 miliona, razumeš? Ti imaš skarf ove 2, 3, 4, 5, 6, 7 miliona. To je ono. Meni je do skarfova, meni si je bez auto. Ja auto bi prodao za 1,5 miliona bi ga dao odmah. Kaže, sa redukcijima možeš sa 30 FPS na 130 da boostaš. Je li to ozbiljno? O, izvini, opet sam. Ajde ti. A šta govori, brat, za taj Redux? Pa evo kažeš, brate, jer sa Reduxima možeš sa 30 FPS na 130 da boostaš. To je dobro, ako je to, ako banujem zbog toga, onda nije dobro. Meni najviše mi koči, brate, najviše mi koči kad, brate, dok streamam i sad, na primjer, kad hoću da snimim neku situaciju. Da, brate, da upalim tipa, da upalim i snimanje, pored toga što streamam i što ono, onda mi mnogo koči. A lakše mi da snimim, brate, nego da posle skidam, brate, live. Šta, sad, eto. Ali recimo sad u interijeru ti je sasvim ono. Koliko je maksimum? 150 beš? 144? 150. 147 sam dobio sad. Ne.
Ali joj rekao da pokupi. Daj da dobijemo, brate, po onaj crni skarp. A glava dvojica braće me još čekaju, brate. Ma dobro. Čekaj, vidim da li ima pužgu kod sebe. Ako neću uradim latinicu, brate, ću se vratim ovde. A s pušku. Da, brate, jeste, brate, ili dva kompa, brate. Ja sam planirao da se vremenom podnovim sad, tipa do nove godine, da upadnem u neku ozbiljnu mašinu. Ali ono, ide leto, brate, možda se naprave pare. Morat će da se naprave pare, to čak se više, imamo cilj. Pitanje dana. Brate, šta radi ovaj Karla Živko i brate, znao lovo, oni samo banuju. Šta je beše PZZ1-3? Grafička mi je 1660 Ti, brate, ja mislim, da. Nije meni loš kom generalno, brate, ali jebi ga. Imam malo stariji procesor, brate, imam i7, 7. Generaciju, brate. Mada nije ni to loš opet za GTA 5, ali jebi ga, streamovi, snimanja, kurac, palac, dva monitora. Sad sam pravi treći da ubacim. Brate, mogu ja samo jedan, jedan, ljubi vas, brate. Ajde, ajde, evo postavić. Hvala puno, kuću, hvala puno. Ako, brate, znači, pored toga što smo mi zavrtili 100.000 puta, brate, ti osvojiš sad auto, ja izlazim iz kazina, brate, više se nikad ne vraća. Neće, neće, vidiš, kurt. Neće, nikad da, ništa ne daje, brate. Koliko si zavrtao, brate? Pa brate, od sinoć do sad, sinoć sam imao 20.000 čipova, sad imam 2.000. Dobio sam skar! Šta si dobio? Dobio si kitu, skar. Brate, dobio si. Ajde, dem, vera. Ne, ajde, ajde, sa mnom jebote neko. Ma de, dobio, ja, dobio čipove, brate. Da, vidio sam neki, da. A koliko ste zavrtili, stvarno, 10.000? Brate, ostavili smo 2-3 miliona, sigurno. Jebote, ba daj, bre, bolje sutra da probajte, braćo, je. Bolje sutra probajte. Ovo stream sniper igraši. Sad ću ti izvadim kalaš. Ne znam, ne znam, srećno brate, u svakom slučaju brate. Gledaj ga ovaj sad. Jeben ga usta. Da li ću uzmem nešto? Koliko ste dali do sada? Ja sam mnogo, brate. Pa ja danas 130.000 za sad samo. Dobar sam. A ljuče sam pukao pola miliona. Na točak, pre toga brate, sam pukao 1 miliona na poker. Uvijek nađemo na nešto da izgubimo pare. Prvo je bio rulet, pa je bio poker, pa sad nema niko na poker, pa opet smo se vratili na rulet, pa sad evo smo našli ovaj točak. Ajde, ima mašina iza vas, gledaj koji je isto. Jače jedna. Vadi pištolj ovde. Vadi šutok ovde, bre, brate moji. Gde ste, braćeva? Bavno se. Se radi. Pa, gdje si ti je? Evo. Šta ima? Ništa, bre, evo, brate, seo sam... Da se poigram. Imam, brate, mnogo. Imam, brate... Zar ti nisi otišao, ono, neđe? Pa, brate, što znam, brate, oni... Uglavnom im je cena, stara cena, 9-10 iljade, brate, komad.
a sad vidim ima da ih prodaju ih neki na 5, neki na 6, neki na 7, tako da ne znam, odluči se, ti imaš 80 komada, to ti je stara cena 800.000, 700, kaže. Pa jeste tako, brate. Za 80 komada. Pa pazi, ja ti kažem iskreno kako stoje stvari. Pošteno. Nema da ga daš. Kažem. Evo, brate. Jedna stojim 2000, brate, u 36-icu i da si izađu. Miloš. A znam, brate, ali ja stvarno, ja ih imam, brate, oko 300 komada kod sebe. Da? Da mi svoje broje. Znaš, ne znam ja šta ću, brate, imam 160 spreja, brate. Sprejevi se ranije prodavali na 25k, a sad se prodaju na 10k. Jeste, brate. Nego valjda će se iskoriste, brate. Ja ih, ono, ja sam ih nakupovao na početku i čekam sad da se vrati cena. Ej, ali to ti je 10% šanse da ga dobiješ, valjda. Ček da proverim. Šefe. Pa ne znam. Da? Možda da ga prodat, verovatno državi ili nešto, ali... Ako ga izvučeš, brate, on je... Ne znam kolika mu je vrednost. Stvarno ne znam. Ništa ba, to ajde. Izvolite, braće, vam treba nešto. Da li čujemo, gospodine? A, dobra torbica, dobro stoji. Brate, u meni stoji mi pričam, ali se ne čuje, ja sam rekao nekoliko puta. Nis. Vrtim točak. Zašto? Ja imam za još jedno vrtinje. Jedan za još 25 puta. Reko Miloš, jedan pošalji onaj svoj broj računa banke da pošaljem 100k, juče sam ti ostao kratak. Zašto si mi ostao kratak? Pa znaš da si platio za mene policajca. Ma nema vezi, prvi put kuće časti. Ajde, nisam joj taj imao. Drugi put plaćaš duplo. Šalim se, nema veze koga jebiće, napravimo pare. Ja ne znam ni što smo mi beše bili pali, zašto sam ja platio. Brate, kad smo pucali onu prodavnicu, kad smo radili. Ej, brate, me čuješ? Sjećaš se da su svi zaglavili u zatvoru kad su htjeli bježat s virusom, kad smo im trebali da imati na USB. Da, sjećam se. Milosilni? Brat moj, young money. Ajde da me ovamo malo popraviš neku paru. Ja bre, brate, mu ne pađi ni bre, brate. Točak mi je uzio cijelu imovinu, sve. Tako je bre, sve na točak. Sve na točak, sreće. Vi se zabavite, ali kuće neće samo se plaće, meni sve uzeo točak. Šali se, nije sve. Sve na točak, momci, sve dajte na točak, alo. Ništa niste dobili, pa naravno da ništa nisam dobio. Hoćeš u fem, brate? Hoćeš u fem, brate? Beli? Gde si beli? Ne čuješ se ništa, pretisni mišić Alt F4 da restartuješ mikrofon. Alt F4 Enter, brate. E, moji vi, na što vi ostavljate pare? Ajde tamo, 36 tišina. Ja razumem sebe, brat. Ali ja ne znam vi šta radite, vas vidite na ovo govno s kamerom. Ovo ćemo da ga prevarimo. Hoćete. Gaddafi, izvlačiš skarf, brate, sad. Gle sad, tap. Onaj od 8 miliona, te brat, crni. Da. Op. Za malo. Da tebi ovaj gospodin liči ovdje na nekog šefa neke familije, jakije. Vukajlu imam, brate.
Ja mislim da je on iz one najjače familije. Ja mislim, brate. Ja bih se, ja sam malo te nesigurno to. Ja sam ubeđen. Čekaj, ali treba se prespačiti. Brate, moj. Pobežem. Ja da si koliko ti pojao čučkići pare? Pa dobro, za sad 250.000. Nije strašno, sad koliko zna da bude. Evo ovaj ovdje bogataš, brate, gledaj ga. Gledaj koliko skupo obučem, brate, sve ima. Mamros. Aj, prebaci neku Milku, evo moj drug će ti ga podudla ako treba. Nema ljudi kao mi, brate, to samo mi dajemo po milion dva i da ne vrate, da nam niko ne vrate. Znači na sebi, brate. Jebi ga, brate. Nema takve ovdje. Kod nas uzimaju bespovratni krediti. Mi ti dođemo kao centralna banka, brate. Pozdrav, brat moj. Pak imam, brate, najbolji content editor. Spremamo vam nešto za sutra prekrasno nakon za... Još ne znamo kada će, ali... Gaddafi. E. Ima, brat moj. Si dobro? Si se jaja, brate, mošnice moje. To. Što, brate? Ti tako došlo, a? Da. Na mene bi da prazniš jaja. Šefe, si si mošnice, brat. Ćao, brat moj. Masne. Puku mi čet. Gdje ti ranac, mimune? Pozdrav, brat moj, Armani. Šta ima? Kakav si ti šaban. Pozdrav, braću moja, režili smo da im uzmemo, brate, auto, ne, hoćemo skarf onaj. Ma gdje će se vratiš, izguriš još toliko, brate, ti ne možda igraš na ruleti da se vratiš na te pare u životu, bre, brate moj. Kako, bre? Kako, pa ti mora pogodiš 4 broje u glavu, brate, za redom. Da, da. Pa gdje je to moguće, si lud. Moraš verovati, brate. Moraš verovati. Da, bre, brate moj. Aj bre, brate, prodao patike za milion, puko milion, brate, prodaje sad rana, zvrte i to će dođu, nema. Daj, puste, Fast and Furious, gospodara, brate. Kazina da zavrti točak. Brate, no, dakle, najjači je možda ovaj trojka. Tokyo Drift. Koje, moje patike? Jeftine. Imam, brate moj. Dobra gilja. Ma gdje da to ne iz Battle Pass? Gdje, to ne moje, bre, brate, a? Ako mi bude sad duzo skarf, guzim te. Sve po redu gledaš? Ja sam isti takav, vrata, znaš šta ja radim? Ja pogledam sve po redu, Gospodar prstenova, pa pogledam Harry Pottera, pa pogledam, brate, Avengers i svi, pa brate, svi, znači po hronoškom redu, Marvel i... A znaš ako te sada okačim da ideš, brate, u te morgen? Okačim te na kurac malo, morgen moj. Brate, slušajte me, možda admin pored nas i će vidi da ga pretrišeš, brate, i će te baci on sam u te morgen. Evo, ajde me baci, naši smo. Brat, za parking nema, brate. Nemaš za 2 litra goriva, bre, brate moji. Ja vidiš, brate, koliko sam jadan, ti mi ne veruj. Što se znači pa more? Pretražio vas svoje manija? Brate, oni burići se kupuju ko ludi, brate, na pijaci. Op, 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 samo kupuju. To ti imaš, brat moj? Imaš, imaš ti pare. To je, brate... Ko ja? Ajde, daj neke pare, brate.
trem. Ma otkud mi, brate, više nemam ni centa. Sad ću te pretraži jasno. Sve na točak sreće. Što ti piše kreator od CS? Piše mi kreator od CS, brat moj, zato što toliko sam ga dobro igrao kao da sam ga ja stvorio, tako sam se osjećao. Da, ali neko mi kupio sve buriće, vete. Ko ćeš sad da mi uradi? Sve na točak sreće. Koliko si stavio buriće, brate? O, mnogo, brate. Koliko si stavio para? Za para koliko? A, 20.000. Jebate, ja stavio 15. Brate, ja sam najbolji igrač Huntera na svetu, brate, bio. Kako ne, ovo stavljaš za 15, brate, tu cenu, 100 bureta, 20.000, brate, evo sad mi je kupili celu tezgu, brate, 70.000. Ali tamo si me sada da produžim i da odem, tražim blogu. Evo, brate, na što ti ličiš, brate? Si normalan? Inspektore, zašto da krijem? Gdje na što liči, brat? Kakva nakazica? Ovo je, brate, Leonardo da Vinci. Brate, CSGO nisam igrao, brate, imam možda 5-6 sati ukupno odigrao na CSGO-u. Samo, brate, 1-6. Tu sam tata. Tu sam otac, brate. Tako me zovu otac. All father. Brate, jesi dobio nešto? Koliko puta si zavrteo to? Ja? Ništa, brate, imam još jednom da zavrtim. Ja imam još 1200 čipa i to ću zavrtim i toliko. Pa ne znam, brate, što ne igram Counter, brate, ne igram i se, brate, igram si GTA. Ja sam GTA, brate, čovjek. Ali ono... Gledaj, još da raspalimo neki Counter, jefto. A je jel? A? Ma kak? Ne igrate tu igrstvo, a? Ma kak? Mene smara što mnogo ginem, brate, zaboravio sam, izgubio sam refleksi kad smo igrali Inferno na i dan. Brate, meni tu nova mapa, brate, Inferno. Na CSGO nije bilo na kavi Inferno, 100%. Idem da se upagujem, brate, u zid. Da se tušnem pa ću dođu. To ja sam završio ovdje. Imaš 230.000, potroši ih sve. O, oće boli me kurac. Ajde, majmune. Treba mi 170.000 i sutra kupim ono gore, brate, pravim pare, bre. Opa. Brate, znaš ti koliko, ono, sad imam da pokupim opet 500 bureta, znaš ti koliko ono... Brate, donosi, svi kupuju jebote. Koliko košta 500 bureta? Oni, pa brate, 100.000. Ne, 500 puta 200, pa da. Na svaki sat vremena imaš 100.000 od toga. Jebaga! Čekaj, nije 100.000, 10.000. Pa ako 10.000, be, brate moj. To bureta prodajem za 19.990. A da ti prodaješ bure na 200? Znači 100.000, 500 bureta. Pa znači 5 sati ti treba za 100.000, opet je dobro. Ne, nego sat vremena, brate, na svakih sat dobijaš po 500 bureta. Po 500 ili po 100 dobijaš na sat vremena? Po 500, bre, brate, ukupno dobiješ 2.500 bureta. To je dobro onda, brate, to si spravio. To ti kažem, bre, brate. Dobro, ti uložiš, koliko uložiš, brate, u to uložiš... Pa kupiš onu bateriju za 160.000, brate. 5 metala i gorivo, brate, kupiš, znači potrošiš 200.000. Ne potrošiš, brate, potrošiš samo za bateriju tih 5 metala ili možeš da nađeš ili nešto, to ne mogu da računaš kao trošak, brate. Pa da, ja bi morao da ih trošim, da no. Pa da, ali kaži, eto, potrošiš 200.000, brate, za to. Opet si isplati, ti imaš 500. A, brate, koliko, razumeš. Mislim, to... Kad bude Ica mogao da pravi te, brate, to gorivo što košta 160.000, razumeš, a onda će da bude, brate, plus. Ko je to, kerozin košta to, a? Ne, bre, to ti je ono za resurs, ono gorivo, kako, ne znam kako se zove ono. Evo ti, ovdje sad imam pokupim, brate, 500, brate, benzina, brate. I za pola sata, opet. I posle, opet. Nije, pravo na pijacu, ovo svi vrat uzimaju.
Young! A ste pomerili oružje, brate, iz skladišta? Pa ja nisam gledao, sad ću da gledam, aj baš tu sam. Evo stižem ja. Ako okreni da ga pomeraš, ja ću da ti pomognu. Znači, ja vidimo šta ima. Young! Ma Young, ovo ti išlo da se istušira, brate. A, dobro, dobro. Dobro, onda. Trebali bi da poredamo u neku familiju. Mogli. Prazno je ovo. Skladište. Dolje prazne, pa neko je onda ispremeštao. To jest, nadam se da jeste neko. I co si podizao, brate, oružje gore u skladištu? Pa nešto mi se ne čini. Danas nisam ni ulazio. Jer nema assault municije, nema... Pa pogledaj ovo. Šest... Brate, stavite, brate, da samo naš četvorica možda uzimamo to i to je to. Ej, donesi mi upadač, nemoj mi upadač. Nisam danas, brate. Ja svaki dan, brate, sam bio na poslovom kad uđem. Ja prebacim, sad nisam. Braće, preuzi skladišta 50 komada za revolver. Braće, preuzi skladišta 30 za revolver. Braće... Prešta jedan shotgun. Braće, stavi skladište jedan pancir. Preuzi skladište 4 Louis pancira. A što baći zašto s familiju? Evo viš, gledajš, revolver. Ma znaš šta on radi, bre, on noću bre se pridružuje, ide kod ovih žutih u familiju s njima, tamo ide puca, robu i sve ostalo, a danju kad se nešto radi kod nas, nama je. Jesi. Jebem usta. A. Kakve su ove, ba, pantalovna 75 miliona, evo, redan? Zato sam ja rekao, mi smo si naši, bre, brate. Naš četiri smo tu i to je to. Ja u sve vas imam poverenje, u drugog nemam, brate. Možda budemo mi dobri koliko hoćemo. Bukvalno. Ova goriva mora, brate, da pravimo, da što više da štancujemo. Što? Prodaju se? Brate, mnogo se prodaje meni. Ali ne razumem šta će, što je on uzeo 700 komada za, brate, za assault rifle. Ne razumem šta su njemu trebali, jel pucao sa svih 700 komada. A, brate, uzme 200 pa mu se zapleni, pa uzmeš 200 pa mu se zapleni, ja tu ti 700 ovde za čas. Brate, plavi prime, brate, ko ima, ja, na primer, smem da nosim municiju koliko god hoću. To što imaš četvrti ranac? Ne, imam prime, brate, plavi. Aktivan. Pa ja sam... Prvog sam ga aktivirao. Pa ja sam, brati, ne može mi spada ništa. Jedino ko me dignu pa me robaju, a to se u getu ne može desi, jer ko će te digne u getu? 3,5 milke... Pa mogu si od jefte da ga kupiš, brati. Pa nije teo jefte imao... Što... Pa stavio ga na prodaju. Ozbiljno! Eto, viš, pa kad ja sam juče pričao da ću kupi branac, niko mi se ni rudio. Pa malo pre on odlučio, ja mislim da... Pa jebo te, mogo mi ga dao na 2900 da obim. Zatam bez pare, nemam dinar, imam 66.000 kod sebe samo. Evo, od nulu krećem, brate, evo, znaš šta radim sad, skupljam metal. Pa šta si uzdaš pare, što si zarađivao ovi dani? Pa kupio sam ranac 4, brate. A, da. Koliko si ga kupio na kredu? 3.150.000. 3.150.000. Nađi ti meni ako neko će prodao. Ali dobro, sad imam, na primjer, imam ranac, brate, onaj moj Louis V, stavio sam ga na 480.000, imam dva ranca, trojke, kao vi što imate, isto na 330.000, ja to kad prodam, valjda hoću. Ću se povratim ja na milionče.
Samo što neću uzimam bonus jer ne mogu igram brate ni 4 sata dnevno kamoli 8. Ma dobro. Evo ja sad neću vremeni kancelariju ni ništa. Ima metal da se nađe u kancelariju brate, znaš? Ja sam našao sad jedan i pisalo mi da sam završio kancelariju. U kancelariju? A? Da idem tamo, a? Pa nema, evo, pretražio sam, bili već neki ispred mene i stoji dalje na isto mesto, ali ih nema, sve sam pretražio. Idem sad kod farme, sad ću vidim ovdje. Ako ima kod farme, ću te zovem. Ja sam skupio i onako dva mi dao, dva puta dva metala. E pa ne znam gdje je ovo, brate. Ali možda znam gdje je kanabis. A ne možeš kanabis se bere, znaš da posle 8 sati, brate, ne vidiš kanabis. Evo. Ja. Definitivno se ne vidi, brate. Znači da dođem tačno u mesto gde sam, ma nema ga. Što voliš, brate, moje streamove? Zato što sam najjači streamer na Balkanu. Gledaj, nemam gdje da stavim ovo. E, imam 10 blokatora, braćo. Imam 10 blokatora kontra. Treba će nam dok dođe sah. Ej, će mi daš ovo, brate, slavo vidim. Kapri. Ođeš vjeru menker, ti nam jednog. Da, neću. Brate, znaš koliko dugo nisam vidio toj slavoj djevojte? Koji? Kapri? Rumenko, bre, brate. Zašto si? Rumenko je najjači, jebote, više ga niče ne. Devre, nije baš znam. Da je najjači, brate, ja ga nikad nisam volao, led otopljeni, brate, bližeš led. Ja ga volio, ja. Boli čelo, bre, brate. Neška sam volao čoko moko, brate. To je grešno, ti vi svi mislite da pravite. Zimi se da je slado, led, ne leti. Tako je, brate. Zato što leti naglo menjaš temperaturu tela. Zimi bi leti bi trebalo da piješ čaj, zimi bi trebalo da ideš slado. Baš tako. Ali mi smo stoki, brate, i ko šta nama možda kaže, ali tako. Ma meni krivo što ne prave sladolede zimi, brate, ja ga baš ih kupujem, samo u Lidlcu. Što ne prave, dobro, ja sam navikao ovde puni frižder i zimi leti. Pa, kuvima. Ovde je ništa, brate. Ovde kad je zimi, ono je leti, brate. Da. A i kad je leti, onda je zimi. To je to. Ajde, pravimo neki mafijuk. Ajde, možda. Trebali bi da se razdrmamo malo. Ajde, braću, desite. Ajde, čisto 1-2, nebitno da mafijamo malo. Dobro. Ajde, napijat, kupite oružje, pa će se skupit tam sve. Uj, izvini. Idem ja napijat, šta nam treba od oružja, brate? Metkovi za revolver sam vidio da nema, znači idem da kupim 1000 metka za... Kupio sam assault na metku. Da, i kupio sam assault. Ne, u assault sam poneo 5 oružja, brate, iz kuće. Ma bre, ajde svako na pijacu i ne kupi kome šta treba. Čekaj, kako nema metci bre za revolver, bilo 300 metka tamo bre. Pa brate, bađe pokupio sve, 700 metka za assault, za... Ona se opalio bre, brate. Pa nije nas opalio, ali nenormalno bre, brate, ono... Trebali bi svi da imamo beneficiju odatle, a ne bađa. Brate, ja nijednom nisam, ja verujem da on ne prodaje to, sigurno nije on debil da ovdje da proda to, da se mi ljutimo na njega nešto. Ali, brate, on budala, on pođe, brate, i stavi 400 metka u džep i pogine, izgubi. Znači, brate, ja nosim, poznaš koliko nosim, kad nosim assault, nosim 120 i za revolver nosim 15. Jeli, mile, gdje su vam danas zaplenili moj auto? E, pa on je u auto stavio, brate, to, znači, možda mu iz auto zaplenili. Ne bi se čudio, znam da je negdje ga ostavio, ga je tu kod parkinga 8, ja mislim, negdje malo bliže, dalje negdje. Uglavnom tu oko pijace, ovaj je, auto pijace. No šta ste radili pa je tamo?
A, pa mi, bil ti event ovaj skrivači nešto. Event skrivači bio i mi izašli iz auta i mi dok se vratili auta bili samo kako vode i to. A kakav to event skrivači? Ma neki admin napravi event skrivači i tu kao se skrivaš, oni te traže i pucaju dok te nađu. A što vi koristite moj auto? Ne znam, pite baš, ja ništa to mi ne znam. Pa Bače kaže da si ga i ti vozio. A čekaj, stani, ali možeš se, brate, ograničiti pristup ormaru, brate? Pa možeš ograničiti, ja ga ću Bače spustiti na level 8. To je normalna cijena, 50 metkova revolvera. A čekaj, onda samo level 9 može da koristi. Pa tako ću da namestim, jer... Namestim. Nije meni do 500-600 metka, ali evo mi sad, ja sad mora kupujem, brate, opet trošim umjesto da trošimo to. Naravno, bespotrebno bacanje para, zato što si ne zaradi od toga, a vi sad ako idete da robate, vi će povratiti nešto što ste uložili odatle. No, brate, vraćaš i metkove, vraćaš mnogo toga, nije da ne. Vraćaš. Al, brate, metak za revolver. Mi svaki dan dobijamo 500 metka za revolver. Brate, plus mu ormari mali, brate, ne znam, 300-400 sigurno. Sad nemamo ni jedan. 500 metka dobijamo za revolver? Pa, da. Ti siguran, brate? 100%, brate. A bre, brate, pa, brate, daj skini mu, brate, na smicu, kad uđe, pošto sad nije. Čuje se, brate. Kovaj kopič. Brate, 50 metka revolvera su... Neki da mu vrani panel 10 minuta, 100k. Šta kažeš? Neki da mu vrani panel 10 minuta, da dobra cena. Da mi da 100k. Dobre, malo pre kad sam ušao u igricu, brate, prvu tezgu koju sam dao slobodnu... Ne, neki mi nudi, nego ne znam da ti ubije, ne znam šta će mi radi. Čekaj, ne čujem te neku igricu sere, jeben gusto. Je li ima neko? Ma ne. Ajde ga, ja sam kupio, brate, 800 komada, 600. Pa ja sam isto kupio toliko, nego nemam pušku da kupim, samo pušku. Pušku imam ja, brate, ne moram... Evo, ima. Uzao sam iz ormara, ja, brate, nešto neko oružio. Ajde, vamo, u stvari ne, ja sam ovo. Brate. I ovo je kod izadlozi. Pazite, ti nešto puca ispred hamsa. Nemoj da bavim kaloš. Na farmu. Ajde, već se skupimo. Na pumpu 10. Mi se nalazimo ispred fema, a? Na pumpu 10, a? Pa da. Ajde, napišite tamo u family chat, brate. Aj, sad ćemo vidim gdje je pumpa 10, čekaj. Idem ja prema pumpi 10. A ja sam bio na pijaca, nisam produžio tezgu, ili sam zaboravio da sam produžio, ili... Da. Idite im za milion dolara. Naravno da ne. Neću. Pumpa broj 10. Idem. Pumpa broj 11, bre. Što, vi ste me pre neko već obećivali da pumpa broj 10, a ja znam da je 11. Pumpa broj 11. Šta, onda je 11, a? Da. Ja krenuo na tamo. Ček, samo da... A, sad ću ja krenuo. Pa... A, bre, istekao mi Prime, ispadam iz auta, gledaj, moram kupim Prime. E, meni isto, i meni isto. Evo, ja sam ga upravo kupio. A, udruč. Prime. Žlati. Hvala vam. Ču, ispadam ja King, a Zlatan iz auto. Ali to iskoristiš? Gavle, što sam sad ispao iz auto, iskoristio sam primer, brećo! Pa nisi se vezao, brate, treba izađeš da uđeš u kola. Izašao sam, još sam u kola. Ozbiljno. Da. Meni, brate, nestao auto, ja ne mogu da verujem. Gavle, M podešavanja nisko visoko. Iđe ti se vrati. Ko je taksista stranac? A bre, Juri Panduri nekog. Koga? Pa ne znam nekog ispred mene, brate, ja idem pored njih 330. Pa ti imaš antiradar. Evo, više ne ispadam, to je to. Ne! Koji je u kazinu? Ajde, braće, se skupljamo.
Aj, ko će ide da roba pumpa broj 11? Pa ja sam samo ovde na pumpi. Evo stižem. Ni pa ja, i ja sam na pumpi, tebe nijem. Da ti nisam na 10. Na 11. Ne. Ćemo da se vozimo malo premium gorivo. Če mi daš neku puškicu? Nikako. Moram da operem auto. Bunkeri, brate, lele, bunkeri će stanu, brate, u mesto, znate li to? Kako to? Za 3 sata i 10 minuta idem. Ciri za sat i 45, eto to mogu da pokupim sam. Pa, brate, neću, budem tu. Znaš, ne možeš, brate, mora budiš u igricu. Šta je treba svega, Dafi? Puška. Assault, a? Pa da, i ako imaš revolver i municiju, ako nemaš, nema veze. Ima, ima sve. King Zlatan, brate, u Gepiku ima pokretni arsenal. Samo mi treba puška, assault, municiju imam. Barem što ne zaposliš nekog da radi s panelom. Pa, brate... Mile, jesi tu? Ti treba bane riba. Mile! Mile! E, e, e! Daj balaklavo ko imaš. E, pa imaš novi posao, brate. Ne, to, to. Svako jutro, brate, moram i pinješ. Sve ljude naše, brate, da postave po jedan panel, izaberi, nađi mesto, imaš i ti terenca, proceni šta je dobro. Evo, samo sekundu, čekaj. Mile, ja ću te plaćem, brate, za to da radiš za mene, brate moj. Ja ću mu dam pare za to, ne, skiri se. Brate, da ne ispadne da radiš za džabe, Mile će da ima svoj deo, će da, brate, budeš unapređen rank na gore, brate, gde ćeš da dobiješ svoju grupu ljudi, brate, da ih vodiš i ono. Baš tako. Idem u gadu. Samo su uzbilji. Iću ti i moraš, brate, u toku dana, brate, što duže igraš da skupiš što više ove kutije, brate. Pa igra Mile on po ceo dan tu, brate. Ja ne znam, brate, da li kad uđem, brate, da Mile nije tu nekad. Moj brat Mile. Ćao, brate, moj Nemanja. On ti izgubi na 15-20 minuta, idi izdrka ga pa se vrati. A gde idemo, braćo? Ovaj što drži cenu na 85.000 za supu, jebote. Ej, Ica, aj sad reći što si mi bio rekao. Brate, imaš novi zadatak. Koji? Brate... Koji, Ica, koji? Sad ću da ti kažem, čekaj. Ajde, ajde. Znate ne, ajde mi puške. Ajde, ajde. Šta je treba? Assault? Čekaj, on ga prebacio sad. Jel treba nekom riba, brate, da se leči? Gde mi leša znači samo da... Mislim da se na pogrešnoj pumpi niče nikomu. Mile, ti treba riba? A jel imamo blokatore? Imam ja, imam ja. Koliko imaš? 10. Daj mi 1-2. Čekaj. Pa šta znači, vreme je da smotam buksno, a? Evo ja to i radim brat... upravo, prekinuli ste. Ovo je kida, brate. Milosilni, dao sam ti 2 blokatora. I braćo, znate što je dobra ideja, da uvijek nosite po... Si baš izgledate kriminalno, e. Ko su ovi, brate, čekaj kako me za... Halo? E? Aha. Momci, vi ste baš kriminalni. Brate, ne mogu sad da dođem, to je problem. Jeste... Šta vi... Šta radite vi? A? Ništa.
Vi ste neki kriminalni, a? Ne. Pa neko mi zove, brate, oće. Ne, a? Zdravo, zdravo. Brate, će nas pohapsit će sedam, a? Što se radi? Njega, a? A brate, došli da popijemo pivu što je to. Da, to da. Ne znam brate koji auto mi je kupio, ali sad vidim. Ovo car show. Pa planiramo da se okupimo da pravimo neku stranju. Šta si rekao? Pa može, može, mi planiramo tu da haramo auto putem i to. Da robamo malo. Može, može, top, top. Pa je li imaš na mapi, je li imaš ono? Jebeno, jebeno sad. E. Ajde, ubite vrat. To je to. Ništa onda zovemo mi ikad ovo. Ili to javi ti kad završite da znamo šta kako se organizamo. Ne, samo da... Baš. Ja sam imao... Da se odiša. Ništa, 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 to je to. Znam. Šta se dešava, Bane? Moja greška. Ajde, idemo. Ma ne, ne, čekaj, možeš... Čekaj sekund, samo da smotam. Moram smotam uksu, nego šta malo prvo ni došli, šta hteli, šta se... Izgleda, hoće da ih narusimo olovo. Rekao sam da sam imao 168. Sam tu sad ovaj beli došao, ubacio sam nekog njegovog u familiju. Hvala ti puno. Hvala ti. Rastemo, rastemo. Dan u dan. Mileo, sam ti dao sve? Po čim ću ti dao si mu? Ne, pričao sam. Ne, brate, pričao sam mu ja, brate, evo. Sve sam objasnio, Mile će radi paneli. Mile, sam ti dao sve? Da, da, da. I nemoj ga napinjati da roba u toku dana i ovo, to se odnosi na bađu. Znači, zaboravim... To napinje, bre, brate. Ovo ti je, e pa sad će malo se smirio, jebi ga, 15 dana mora to da radiš, Mile, rekao sam ti. Da, da, samo ja sam ti ujutro u školi, tek dok dođemo, koji je plaći. Nema veze, kad dođeš, došao si, brate. Znači, postaviš kako možeš, znači, kako možeš. Znači, slušaj me, Ico, napravi, brate, na Discord event, brate. Svako ko u narednih 15 dana uđe, prvo kad uđe, što treba da uradi na server, kad uđe, brate, da se javi Miletu. Napravljeno to bilo, brate, ništa se ne dešava će, napravimo još jedan. I, brate, Mile, čim uđu, vodiš ih, brate, vezduješ kesu na glavu da ne vide gde, šta, kako. Da. Imaš terenca, znači nađi dobro mesto, duboko, negde. Ču ti dam ja mogućnost da voziš bok terenca onog, brate, s antiradar i vozi njega da te ne... Imaš antiradar? Pa, nemam antiradar na svom, da nemam. Ču ti dam ja onog mog da voziš. Ne, bre, će kupi, bre, Bane, Manika, ima pare sad, ja sam mu rekao, mora ga kupi svakako. Da li idemo, brate, koliko nas ima? 1, 2, 3, 4. Čekaj, mi smo tu za desetak minuta, samo da dovršim kancelariju i vraćamo se, može? Ajde, ajde. Evo Beli, Mile, on uvek hoće da postavi panel, znači s njim neće imaš nikakav problem. Dobro. Slobodno kaže... Nemanja će ti uvek postavi, Petar će ti uvek postavi. Da, slobodno. Ja ću ti uvek postavi, mrate. Naravno. Njihovo je samo da postave tvoje, da ih opravljaš i da ih skupljaš, znači to je... Da, pa ja sutra sam će na dan doma, tako da lagad. To ti pričam sutra, sutra 20 panela, to jest možeš da uzmeš sutra, sve ću ti kažem, ako postave desetorica panel u jednom i da plus ponove, znači tebi kako se završava panel da pamti ko ti ko kad postavio, ja ih napinjam po dva puta da postave, razumiješ? Zapišiš mi brate na papir. Znaš, i čim istekne koji panel, odmah ga zoveš da postaviš jedan, to mu je minut posao. Znači sedu u tvoj auto i vozi, i polako vozi po brda da ne letiš onako možda spektator. Da. A možda mi je bolje da to rasporedi na par lokacija, napraviš tam dvije, tri lokacije, kontaž, da je sve na jednom mjestu, ako to mi promisli. Ico, napravi biografiju, brate, izbaci na internet, na ovo, na forum, brate, tvoju biografiju. S biografijom možda voziš, brate, po planinu 60 na sat, možda priča s radio, s ovo, s mikrofonu u ruke, s ovo, s pušku u ruke, brate, možda radiš par stvari koje do sad nisi mogao.
A kako to šta? Samo treba izbaciš na forum, brate, svoju biografiju, ja ću to posle uradim, evo zajedno ću izbacim. A šta, šta treba pišem? Slično kao za neformalnu po familiju, moje ime je Ica Petica, potičem iz Chicaga, ne znam, kao za familiju što smo pravili. Dobro. I vrate, počeo sam da se bavim kriminalom u Los Santosu, tad i tad, ne znam, ja, će smislimo nešto, razumeš. I brate, onda ti kao omogućavaju to, smeš da pričaš s radio, brate, u ruku, smeš da voziš off-road 60 na sat, ne znam šta još više, smeš da robaš, brate, s oružjem u ruku. De, bre. Da li je Štef mi uđe to rekao, Štef? I pokazao mi primjer, brate, kako se to radi, kako da napišeš. Čije si je napišemo posle zajedno, evo da radimo jednu, brate, dva rova. A fale nam ljudi, brate. Fale četvorica. To jest, ne, ima nas četvoro, brate, imamo, ajmo. Jel, dva auta smo četvoro. Ajde. Prema cakvu, a? Jel ih ima cakvu, cakvu ti? Imaš znači blokator motora, Gaddafi? Nemaju cakvu, nemaju. Još ih nema, a? Još, ne, još ih nema. Kad krenem u akciju, jedan bi obavezno trebao da snima, brate, da se mutira i da snima. Mislim, ja snimam cijelo vrijeme, tako da, i da, samo moram snimati rata. I šta sam hteo, kad izađemo, eto, brate, Đuro priča, onda, brate, grafit iskuplja oružje i to je to, može. Može. Mi možemo i u vojsku sad upadnemo, brate. Pa ajde im uzmemo neko oružje, a? Da, pa ajmo, ajmo. Sad ćeš na pumpu? Mogli bi. Pa ne, ne, ovde na pumpu idemo, na drugo... Na drugo vu? A evo, na južno ovde. Da, pa južno je po meni, mislim. Ja uvijek idem na južno. A ovo je, brate, severna što mi idemo sad. Ne, ne, ovo je južno. Ne, ne, južna ti je ova vamo kod ovo. Ne, bre. 100% bre, radili smo svi u vojsku, braćo. Južna ti je ovamo, brate, ovo ti je severna. Ne, bre, ovo ti je južna, bre, brate moj. Moj, ovo, bre. Mile, koja je ovo kapija? Pa južna, ja mislim da je južna. Ja mislim da nije, proverite vi duplo to. Pitite baću ili nekog. Ne znam. Ja slušalicu uopšte nekog. A mislim da je ovaj, južan. Znači, upadamo? Ne, zašto? Pa šta će, upadamo, a? Ajde. Pa evo ga ovaj vojnik, šta ga jebem. Koga jebem? Pa šta će vam, šta? Pa on nam je možda i jafko barem. Samo za auto. Kradi me si, kradi me si. Lele, srce krene da mi lupa brzo kad upadnem ovde. Isto. Radi. Doz assault može. Op, 25 za revolver. Može. Koliko 100 za revolver? 15, ne. Ja 25. Ja 15. Ovo, da čisto bre, braću, da se malo pozebamo, se slikamo za Ingram. Pa mogu. Si možemo se zigrat, vagon. Samo ako ne naiđe neko. Bega zoka kobasica mrtav, brate. Na pijac. Tražim prijatelje, Johnny Lade. Prijatelje. Ma i... Da. A? Da ti jebe, brate. Ili će se slikamo, šta? Pa ajde, brate. Ne, imam pojma. Ajde, vidim da nikog nema, ajde. Sad sam ih vidio. Ma da nam ne dođu, ovaj će doje sad tamo, brate, će da nas... Da, onda nema, onda nema. Čekaj, ovo ko je iz auta, dođi. Što se desilo, bato? Iz auta, ovo ko. Op. Evo ga. Ne, ostaje ga nekako. Evo, lajkujte svi na Ingram. Čekaj, moram ja da slikam. Vojskica sam napisao objavicu. Svi lajk na Ingram, braćo. Gle, 3 miliona ranac, 4 evo. Gaddafi, jesi prodao auto? Ej, 3 miliona ranac, 4!
Da, brate. Će mi da neko 200.000. Ja ti dam ja. Zovi ga odmah, Ico, zovi ga odmah. Nema šta da ga zovem, brate, onaj slovo G, brate, ali svakako ne mora ti se ni vidi na leđu. Boli mi kurička gavir, se rokirana sveta. To ti kažem, 3 miliona okruglo, brate, ima broj telefona. Zovi ga, brate, i piti ga možda 2 miliona i 800. Probaj da mu ubiješ malo i kažem mu, piti ga odmah desi, gde je? A dođi, brate, ti, sad ću ga zovem. Ajmo do pijac, brzo. E, hvala za metko i vojsko. Jesi ga dobio? Ali imaš isticu 200.000 u kešu? Pa imaš jefta ga prodaje, brate, za 3,5, kaži mu da te ga spusti, uzmi kod jefte. Zovi jefto, je. Jefto! Če ga zovem na Instagram? Neće, brate, da ga pozove nešto, znaš? Ima, bre. Ne mogu zovem, bre, šta evo? Se brate, ne mogu pozvati me, znaš, samo mi stoji povezivanje i to je to. Neće krenuti da zvoni. Hoćeš ti, Bane, da probaš? Bane? A? Hajde, piši broj telefona, znaš šta mi stoji, povezivanje i neće pozove. Kaže... 3108. Čekaj, čekaj, jel te me za... E, brat moj. A stvarno, bre, jefta će ti da isto za 300. Alo. Da me čuješ? Aha. Brate, ti će prodaš taj ranac? Trojku, brate. Četvorku, to. Koliko par je? Za mene. Daj, ne, priđe brzo dok imamo, dakle, da pozajmo. Brate, evo 3 miliona na pijac, za to mi je lica mi kaže, brate, onda bolje zove jefti, daj 3 miliona nego njemu. Da može? Može, znači 3 milike. Pa brate, evo za 3 milike na pijac, brate, sad ćemo spustiti na 2 miliona, evo sad ćemo kupiti. Moli tebi da pare nego njemu. Pa ajde i to brate, i to je čun 2 da ti dam, ovo 2 milion ću ti dam tipa kroz 2-3 dana. A ću ti dam sigurno. Ću ti dam, znaš za brat zajedno. Ne pa brate, ja mogu da... Ne brate, imam mogu onda da zovem čovjeka i da uzmem, ali ono da uzimam, ako ono ne mora, razumeš, pa ću skupim i ću ti dam. Ajde, brzo, padi nekak. Dobro, to onda neću zem njega, ej. To je to, kupio sam ranac četvrti level. Koliko para? 3 miliona, 2 da dam odmah, imam milion ko sam dužan. Pa dobro. Pa, opet, za ubuduće će mnogo da mi znači. Da. Ne, bre, vrhunski 170 kila imaš, bre, brate. A isto slotovi, nema da se tvara još, ne? Ne, pa nemaš, da. Pa isto 30 slota, to je. To samo imaš više, ove, kilogram oranci. Ono, više ti slota. Idemo da robimo onda, šta? Ajde. Gde ste vi? Ja ne znam gdje su oni očini. Ja sam krenuo, idem do familije da pokupim buriće i idem, brate, do pijac. Opet, brate, mnogo kupuju buriće, non stop. A buro, šta skupo? Ja ću sutra, pa u stvari neću sutra, ću postavim tek za vikend to za buriće. A znači možda pokupiš samo jednom u 5 sati, ne moram da skupljam ono, na svaki sat treba. Dobre, da je. Ne moraš ni u 5, možeš ti kad god hoćeš. A kako se to radi ono, taj za buriće, kako se to radi? Mile, brate, i to ću ti objasnim isto. Tamo ne imaš pare. Svaki put, ali to postavlja ispred kuće, da ih ne juriš po mapu. Da, da. Šta kažeš? Idi na pijac.
U stvari jesi pošli negde, vi ste pošli da robate. Pa ne, evo nas, tu smo blizu, tu smo blizu. Ništa, na pijaci idi i nađi gorivo za vađenje resursa. Če nađem, ajde. 150 ljudi. Kako to dođe? Šta? 150 ljudi, da. Če zoveš, malo pre sam vidio na 185. Če zoveš da pitaš da li može na 150 ljudi. Dobro, dobro. I prođi svaku tezgu će nađeš. Oću, sad ću. Evo nas, kuzmo. Ajde, vidimo malo. Koliko, jel imaš metali svoj? Skinite pancire. Nemam pojma. Aha, da, pancire, pancire, pancire. Battle Pass misiju sam imao. Da li Battle Pass je? Gledajte petice koje te zgojiva bre. Jok, a bre samo što sam ušao u igricu. Čekao sam 2 minuta da uđe u nov sat i samo sam čekao na te tezge. Išao sam gore dole, gore dole, ona se pojavila žuto. Dobre, i meni vrati, isto sam dobro tezgu uzeo, vrati. Odmah na prvo, na kjaca, čim sam ušao. Kupite gljivu, uzmi dijamant. Lele, dijamant jebate, sastavite statu. Šta je to sastavite statu? Ne znam, i meni, meni sve to isto. Možda treba da nađem statu, brate. Verovatno. Da ulovim 20 ribe, brate. Dobro, imam, brate, dnevni sad zadatak ili laki. Izvršite državnu porudžbenu rođeđi kao taksist. Dve. Računat. Ne, kaže državnu, šta već kaže, bro? Da, bre, tu ćeš moraš iš 4000 km, brate. Izvršite državnu porudžbenu. Gde to, bre, brate? Pa, taksista, brate, i ono, da izdržiš od državu, da ne vodiš igrača nekog oko... To lako. A gde... Šta, kako preuzmeš? Pritisneš i ja ideš dole na državni ugovor. Aha. Najveć zemljam da pokupim ove pečurke. Evo gorivo za ovo. U bok, kutije ove... Ima dvije kutije za... Znam to, to... To ti treba. Da, da, samo našao sam kontejner, poslije šao za 10.000. Kupi to, na primjer. Da kupim, a? Da, da, kupi. Sve kupuj na 10.000, ti kontejneri uvek. Tu ti je 7.000 profit. I nemoj ih prodaješ na 15, čekaj. No, samo čekaj. I šta god, na primjer, kad nemaš prostor, izbacuj bilo šta drugo, samo njih stavljaš, kontejneri. Čekaš da ne iđe onaj koji će kupi ih sve odjednom na tu cenu. A pa je, pa onaj kad mi je kupio za koliko para ono? E, slobno, samo kupuje. Ja sam ih video, nego imam 60.000, ne smijem da kupujem ništa. Moram dignu pare, je. Diži pare, kod sebe uvek treba da imaš oko 300k, brate, na pijaca. Uf, sam sam pao na 1000, jebate. Možeš i po 500 da nosiš. Jer ti će izbjegavaš red zone, neće prolaziš tamo, razumeš? Pa da. Samo gledaš da te ne roba niko. I antiradar mora imaš, brate, uvek ti to je dobro. Idi na Black Market, kupi ga ako ga ima. Ma vidit ću. Nemoš šta vidiš, imaš 4,5 miliona, to ti pametno. To da. Gde imaš? Čekaj. Ko ima 4,5 miliona? Ti imaš 4,5 miliona, brat moj. Ješte, da. Tako je, brat moj. Grinder. Da. Uloži ih pametno. Znaš što možda treba da uradiš, brate? A? Da kupiš ulaganje, brate, od 5 miliona na 500 sati. Za 500 sati kad pređeš, vraćaju ti se 5 miliona. I dobijaš novih 5. I dobijaš novih 5. Moj brat od strica. Ali nemoj to sad. Pa neće. Imaš ranac, brate, na tezgu 250.000.
Zove liko, piti ga, ali može za 240 će ti smanji. I stavi ga kod tebe na 330. 8,5 miliona ovaj Scarf je ovdje. Evo, meni stoje već mnogo dugo, 10 dana, ne mogu ih prodam još. Ali će dođe jedan dan kad ću ih prodam. Evo tada. Jer to ne pada cena, tolika je. Nema pečurke ovdje. Moram da robamo, treba skupim 50 balaklave. Malagano. A dobro to vam. Jel počeli bi sapunci da rade bre? Počeli ja mislim, ne. Počeli? Pa valjda, ne znam. Ne znam ja. Nisam bio, ne znam. Aj čekaj tamo da stavim ovih 4 kontejnera na 17.99, čekaj. Da dođem do svoje tezge. Sad će ja. Oaj, treba mi drugu vrat, 500.000, Da, moja 500.000, brate, ljuče. Gabi. U kući mi, u drugom autu. I šta je to, to je koliko, 1100? Milion i 100, milion 150. Ma gdje je milion i 200, nemoj je. Evo ti sad rana strojka na pijaci 250.000. Ne mogu, ne mogu, malo je to par, ne mogu. Šta je to, jebi ga. Neću, neću, čao, čao. Šta se dešava? Ma da mi da za auto milion, brate, da mi 900.000 i rana strojku, brate, imamo kurac. Da, bre. Gdje, bre. E, ali mi neko kupuje, brate, gorivo, opet mi kupuju sve, brate, one kanistere premium, jel. Ne mogu da ih napravim koliko ih kupuju. Mora da ga ima u kancelariju. Jel ima neku aktivnu kancelariju? Kako miš aktivnu kancelariju? Pa da je neko prihvatio da radi kancelariju. Ja sam prihvatio, ali... Koji zadaci? Pa vrate... Koji beše... Čekaj, pa ne mora odeš da vidiš brate da ovo, da bi imao aktiv. Ja ne moram brate, imam kancelariju. A čekaj, sad ti kažem, imam slikano. To, to. Baš me zanima šta imam. Metal sam našao i dobio sam 10.000, to sam vidio. To je ima. Go... Galeri. Ubijte 30 oreni, pronađite komad starog metala, završite misiju na Battle Pass, uzmite 5 komada drveta na drvoseča, provajte jednu limenku previjem gorova, provajte pečurku u šumi. Ekstra, brate, pečurku sa previjem gorova. Imam, brate, da napravim. Kerozin, brate. Aj, ko je tu napijat, samo da se trkamo. Ba ne, ti tu auto, a? A? Ti tu auto. Čekaj, radim nekom biciklu, bro. Ukrao sam biciklu. Da, 10.000 da kupim sebi neko auto. E, brate. Šta kažeš, Gaddafi, brate? 10. Evo me na pijac. Ti... Ajde... Beli.
E, brate, me čuješ? Te čujem, alo? Te čujemo, momci? Da, da. Ma, ovi ovamo mene čuju igricu. Čujem te, evo igricu. Ne čujete se, alo? Ba, ne, idući sad i auto, napravimo trku, brate, dve, da završim misiju. Da, idu. Ne, ne. NPC je ovdje. Gle, zaglavio sam se u tezgu, grafi. Da, znaš? Da? Zaglavio sam se u tezgu. Evo i zašto. Ja ne čujem ništa. Gde si? Ja, gde si? Dođi ovdje na plažu. O, ja njih vidim, ali ih ne čujem, bre. E, sad te čujem, e, sad te čujem. A ništa rekao da te pitam da napravimo ovdje trku, ali da završim misiju levoga bane, nema vesi. Čekaj. Podesite trku. Ali mora ja da, kako se zove, mora ja da pobedim, da znaš. A znam, bideš malo, malo te pustim, bre. Hahaha, mislim nije kod da neću, ali ja ide. Desi još jednu. Aha, koji baba će stati, evo. Nije završilo, pobjeda u trkama, brate, nije mi se završilo. Pobjeda u trkama, ma jebe mu mate, da mi jebe mate. Izvolite. Ali ćemo da roknemo nekog. Ja ti dam tri. Ajde. Ajde, da ubijemo vrate zamjenika načelnika. Ne opravljaš ti tu crnu majicu. Koliko prodaješ to bureta, 20.000? Pa da. Odakle ti vajadi da spati kebe, brate? Dobio sam iz kazina, brate.
Kako bre, ja nikad nisam dobijem, braću bre moje. Mani, ja isto nisam dobio. Ja i ti smo mali. Lepo stoje. Gde da stavim gume trojke, na koje auto uvijek stavim? Kako je fora ovog zlatnog goriva, neko da tamo? To da prodaš na pumpu samo zbog misije, brate, u kancelariji. A imamo da napravimo neku štetu na brzinu i na spam. Ma ja ne mogu da imamo štetu. Nek stoje 5 zvezdice na glavu dok spavam. Da idem po nož da koljem ovde na pijacu. Evo, čekam da idem da vidim da li mi je gotovo ovo gore, ovdje idem da pokupim. Ukrao sam nekom biciklu, grafi. Pa ne može izgledati. Lagano ću ukrajem liku biciklu. LSPD vrši prijem policajaca. A braću, za 5 minuta će da imamo da napravimo show. Ajde imamo vratu LSPD svi. Opet. Ajde imamo. Sad Nelson tamo je, znaš. Idemo da karamo Nelsona, brate. On bude li opet došao da me izbacuje napolje, nakon da me hapsi, jebat ću mu mater. A što ti to uradio? Treba samo pusti iskulira se pravi danas ne znam ono... Ću te hapsim, pusti me rekao da ne postojim, pravi se bro, brate moji. Ajde, ja idem prema mene stirim. Sačkaj mene, zlata mi je to metu uvijek. Ajde. Ne, što je ovako, brate moji, imaš? Imam, evo. Desno vam to. Kako to, brate moj? Grave, čekamo te u LSPD. Evo, ja sam do kuće pokupim gorivo. Čekaj, LSPD, gde to veše? To je, brate, government, ne? A? Ona centralna policijska, kako je zove. Pa da. Ne, government. Da, da, centralna policijska. I brate, nemoj zaboraviš da brate povadiš sve oružje što imaš, pancire, sve nelegalno što imate, da vas ne može lapsa. Tamo, a? Da. Aj, daj ono. Lokal. Cao sekund. No. Došao sam za policajca, a ja imam, brate... Čekaj. Gde to meč tam? Gledaj, nema mjesta za ovaj pancir. Evo.
Nema mjesta za pancir, nema mjesta za blokatore motora. Ajde, valjda nas neće popsi. Ajde, valjda neće. U, vidi, bacio se dole napad, brat. Čudi, baci, baci, baci. Grafi, imaš mjesto u gepek? Ne. Imam, imam, stavljaj. Dođi. Brate, bio si bacio pušku napad, ali je sad podigao. Evo ti. Otvorio sam i ti ubacuj. Pa ne mogu ja to ubacim. Aha, daj meni. Čekaj, grafi. To je to. Ja sam, ne. Dođi, grafi. To jest, ti ću ubacim direktno u tvoj. Pa da. U moj. Evo životinska koža kome treba neki uzme. Da utešu šta je ljudi vam. Idemo ih karu malo. Ništa panciri, znači ništa, čisti smo, čisti smo, ne, blokatori motora. Bačo! Bače u stanici! Bače, radi! Ne zna da radi. Šeta se po stanici. Sad ti je bre debil u jedan bre. Prokleti majmuni drugoj. Aj stvarno smirite se. Ajde bre ti bire, ajde mrša, ajde beži napolje, ti se vidio. Ajde Mortis, ajde Mortis. Da li ja to čujem silnog? Zapravo ne možda, ajde pokažem. Dođi vam, dođi vam, dođi vam, dođi vam. Kobasica. I Rajko. Zoki. Lazare. Traži mi osobu po imenu Zoki Kobasica. Pasoš. Gdje ćeš, pravi? Oj, nemojte smijeti više. Da, brate, neće se isplačim kod ti. Čuti tu, uživaj. Uživaj u životu, dok možeš. Ajde. Rajko! Lidi! Roberto! Čao mi je, brate, bili. Rajko! Čeka, policajac, može reći ovo, čeka. Čeka, policajac. Zlatane, Zlatane! Čeka, policajac. Zlatane! Gdje si Rajko! Zlatane! I pasnima ljudi, muđa ovdje! Alo, Zlatane! Alo, ko je to? Kada? Ima neko pušenje kurza ovdje, a? Nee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 
prijavljivaca u gradu. Zlatane! Rojko! Rokaj ga u jogurt! Ima leko izgleda tabalne. Tražim osobu po imenu Zoki Kobasi. Traći je sprasu po redu, znači jako krivina. Stade, kanter, stade sve! Kolega Zoki. Zlatane! Samo čuješ ono, zk, zk, zk. Zlatane! Dođi preko reda, dođi Zlatane ovde kod mene. Mogu, brate, mogu? Dođi, može. Evo, ispred mene. Ja sam poznata ličnost, brate. Ne guraj se, ovo! Ja sam Hali 5555! Idemo, brat moj! Tako je, brat moj! Došli smo da prođemo, brate, LSPD obuku. Da. LSPD obuku! Ne! Pazi! Izašao iz reda. Uleti ti Rajko! A, smo tihi, a? Gospodine, to je King Zlatan Gaming. Izvolite. King Zlatan Gaming.
Gospodine, čemu ovo kjera, ej? Pomeri kjera, ja sam agresivan mnogo, znači nemoj da krenem da ga ujedem ovdje. Jo, nemoj. Možeš da napisiš logo na mister. Ok, izvijete. Gdje ćeš zapade? Nisam kvalifikovan, brate, nisam kvalifikovan, kaže. Uuu, sutra patiš ti ovdje, dječaci. Ja, ja da dam pasoš sad, gospodine. Ne, ne, ne. Ajde ti plavi, brate. Ne, ne, posle. Rojko! Ko je taj Rajko? Ja mogu ispred tebe. Ovaj. Ej, nemoj preko reda, brate, vrati se u red. Rojko! Vrati se u red, brate. Mogu ja da dam pasoš, gospodine? Pa ti, buraz, vidu, ti sam rebe. Ajde, čuti te, bre. Ovo belo je po redu sad, brate. Prođe on, to traži. Jel žuri 8 ili žuri 7? Ajde, sledeći na listi je Zoki Kobasica. Izgleda da je žuri 9. Gde ćeš preko reda, crveni? Zoki Kobasica sledeći. Policija, vidite šta radi ovaj penis na ogradu. Nije, niko nije preko reda, niko ništa ne vidi, niko ništa ne čuje, samo ti vidiš i čuješ, brate. Ja sam tu da kontrolišem, ja sam tu da kontrolišem red, niko nije ušao preko reda. Ajde, stane iza mene. Ja guraju nas, ja sam. To to, Zlatane. Ovaj crveni je sledeći, brate, ovaj crveni sa dredovima. Plavi, daj mi ovaj pas. Taj crveni je sledeći, ali od nazad, brate. Dobar ti, ali pravi, pravi je bio na dedu, čekaj. Dečko, moram RAJKO! Morat ću da vas vratim u redu. A dečko je ovo babo preko na... Daj šute. Nemoj njega, ovaj pozadji bio, ovaj. RAJKO! Ko govori Rajko? Deče, ajde ti jelo. Druže, šta se gurate svi, ono, polako, ti ćemo svi na red, polako, gospodine. Recimo, kraj reputacije za 3 minuta. Ja, ja, ja. Pa što lep pas? Rajko! Uđi unutar sad samo, nastaviš i to je to. Ajde, upadne unutar. Dobro večer, evo pasoš. Izvolite, gospodine. E, ti, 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 nemoj tamo dio, stani, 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 stani. Kad sam mene redu, gospodine? Ovaj crveni ode, neš jače. Polako! Ne, nemoj ti se gurati. Zbaba! Ljudi lepo pozadi, ko se bude gurno, automatske neće biti. Baću, hoću da je karamena. Aj polako! Ja sam sledeći, aj, idite svi nazad, svi nazad, ajde. Aj nazad. Gospodine, mogu sad ući u ovom zemlji. Aj nazad. Povucite se nazad malo, gospoda. Ajde, ba ne. Gospodine, malo nazad. Treba ljuda da se stavim nazad. Čujemo se, čujemo se. Nemo, naprijed, još, čekaj. Gospodine, evo. Nisam ja više za tu. Čekaj, smemo li izvadimo puške da krenemo da pucamo? Ađi. A? Zelena zona. Šta će da zelena zona. Aj, opet da uđemo da ured. Ali preko reda. Ajde, upucujemo malo muriju. Ulazim, otru. Mare, sam da. Ajmo ti, sa Kregerima. Ja, bopci, nisam znao da može sa šest zatvorskih, kojih šest, sa osam zatvorskih kazna da se budu u RSPD-u. To je top do jaja. O, ja nisam, vrate. Prođi tamo, brate. Sad ću prođi ja. Ode. Stani, uredi samo uđu. Ja idem malo nazad, bre, šta se guraš? Čakaj, budite prisutni. Skonite se, bre, ovo. Aj, aj, idu nazad. Crveni. Buraz. Beli, daj. Sada sekundu. Prođi tamo, Beli, pretraži. Ovo je Beli bio lopov, brate, nekad. Upadaš? Nemojte da se gurate, brate.
Šta? Nećem. Možeš ti bjede unutra. Daj pas. Pasa. Aj, tišina tamo. Tišina tamo. Jer ovi zavoliš od... Ja bi se mega kurac. Kolege, vežite mu tamo listice i gurnite mu pitu, ovaj, maramicu usta. Hvala, napustiš. Ajmo, sledeći. Da, ne. Stripuj da si kolega, stripuj. Brate, nemoj da se guraš više. Ajde. Ako nešto okraže pasuš u ono, ti kaže samo ja sam bez unutrašnje kontrole. Ovaj crveni, brate, se cijelo vreme gura. Kad već slažeš, plaži. Ajde, plavi, daj mi pas. Ne, ali ako, brate, ako izlažeš za tako nešto, možda dobiješ ban. E ba ga. Lažno predstavljanje, brate. E tako, nabite mu maramic usta, kolega, mi se dere tu. Ma ja mogu da dobijem, brate, zatvor zbog toga. Preskoči se. Ček, sad ću ja preskoči. Imaš dosije, možeš dalje. Ajde, iskon se malo da prođe čovjek. Ajde, ti crni. Zoki, kobaš se, aj, istupi iz reda. Ajde vam, dođu vam, istupi ovdje, ajde. Ti si sljedeći. Alo. Alo. Hoću moj ranac. Hoću moje pare. Dođi, ajde, gdje si? Dođi kazino. Evo me stižem graf unutra, gledaj, mogu preskočiti mi ovdje. E, brate, moraš u red, on kad ide da ga pretresa, ti samo prođeš s druge strane. E, juri me. Ajmo, Bane, brzo. Gde si? Kazino. A? Kazino. Život je kazino. Stiže Zlatan po svoj ranac. Ođu svoj ranac, nećete da me prevarite. Šta je ovo, Sandy Shores, prošao građani, održava trku trotinetima na aerodromu. 250.000 prva nagrada. Daj da kupimo trotinet da se igramo. Braćo, 250.000 prva nagrada, 2.500 džipa. 2.500. Teo Vels u De Morgan Fail RP. Tako je bre. Idemo. Da li napišemo bravo za admina, brate, 100k za admina koji je banovao ovog. Bukvalno, ve. A, pa moj brat jefta sad u kešu, mora se dođu u kazino. Pa, treba ve da pusti po neku ruku da odigramo. Pa je bro, to ide sad sve u broj. Može igramo samo zajedno, brate. Ja ću da vrtim, točak. Jebote on. Ma, jebote rulet. Kaj je dobra igra, rulet, daj da probam. Kakav rulet, brate, ostaje 12 miliona, tamo ostavio, brate. Gdje si? Smoke it. E. Aj, razmjena. Razmjena, čekaj. Sva razmjena, bre, brate, bre, to posljedna pijac mi to, bre. Po šta posljedna, brate? Idi skini ga, će ga kupi neko. Neće, bre, ceo dan stoji, ko će ga kupi. Istekla mi tezga. Čekaj. Na veći idem skužavati. Milion. Only 2 million. Da, brate, milion će dobiješ, brate. Are you fucking kidding me, my boy? Za, brate, kratko vreme. Ali mora da idemo da mi daš ranac sad. Ne možeš sad da sedneš na poker pre nego što mi daš ranac. A će ti sad odmah ranac, ajde. Zato što hoću moj odmah da stajem za 300k, brate, da mogu da ti vratim odmah još 300k. Sada, ajde. Ajde taman dok se ovi, dok ne ustane neko, ajde. Teži, brate, na brzinu ću to odvezem, ajde. Ajde. Ne mogu, sad idem. Ajde, to ti 2 minuta posao. Čekaj, moram ovaj sto. Nemoj da gledaš taj sto, nego sedni na pijac, rešiš to i ideš posao. Brat, idem da spavam za 5 minuta 10.
Sačekaj, ovo moram da igram. Nemoj da ste igrate ništa, sačekaj. Tebe neko mi je odigrao, brate, ko se jeo za sto? Ja nisam odigrao. Brate, što si odigrao, si debil, bre? E, znaš koji će broj dođi. 18, 100% 18 dolazi. Da, video si, znaš ti pa si seo. 18. Eto. Da, video si ti da sam 18 ne petar. Kakav majmun! Kaj je to ti? Ono ja ne vidim da ustao pa da se opet. Iz 18 u 8 brate, šta se razmišljaš? Ne, ne, se čekaj, čekaj. Iz 18 u 9. Možeš dođu u 19, samo sekundu. Mislim, to se retko kad desi. Možda je 7, 16, sedmica došla. 23. Ajde, ja to idemo do pijaca, ajde. Poslije se vratiš da trošiš pare u kude, pa ko uzmi. Halo. E. Dobro. Da si igra, brate. Pa, brate, koliko da ti spustim. Pa koliko bi ti ponudio? 420? Ne mogu. Ja sam ga platio, brate, iskreno 440, ali ono, ispod 450 ga ne bi dao. Igramo na 450. Ajde, može. 16. Ajde, to moram, ja dok dođem. Ajde. Brate, prodao sam Louis Vuitton za 450k. Ide gas, vratio sam se u pare. Samo što sam... Ja, hoću ja da se vratim, brate, u 7 miliona, brate, i to je to. Ti se vratiš kad dođeš do pijaca da mi doneseš ranac, brate. Znači, treba jedan spam, ne zabavam se, jefto. Mogu sam pozvati onog lika da mu cashnem odmah. 16, 16! 23, brate. To je to, 1016. Pozdrav, brate moj. To je to, špala šestica, 32. 18-16 mora dođi. Možda ponovi 32, malo mu je. Ajde 16, ajde 16. 3,5 miliona, ajmo, ajmo, ajmo. Sedamnos, 16. Sve ima, vrate moj, si dobar? 30, 29, možda dođi 30. Gdanis, bravo bre! Ugodio si? Pa da, ali stavio sam 150. Dobro je, šta? Imaš brate 5 u tablet. Iz 11 u 8. Leleći da 32! Nemam ih više da te zadnji čipovi bacam i odlazim na spavanje. Jebi ga. Evo sam, ajde mamu ti jebim. Nemoj bre, nemoj bre. Jo, brate, ja sam igrao sedmicu, brate, i on vidi šta uradio. Ponovio je danes. Brate, ja sam sedmicu igrao. Ajde osam, ajde osam. 11.
31 bazen. Te upalo, brate, u sedmicu imao bi milionče, brate, okrug. Iđe danas su 8, ajde 8, 8. 28, dao. Jebate, si ti za ranac. Ide li, prijatelj moj? Ne, evo, ide u 32. Maja, boli tebe kuras, prijatelj, lozaš ti desert skarf. 28, 21. Ja sam igrao četvorku. 28, ja sam igrao osmicu. Ko se to meni kocka, ko se to meni kocka? 8, 8! Lele, lele, lele. Beto živ bio. Ode, nini blizu. Aj, tu mi daš ranac. Posle se vrati cepati, će sediš tu celu noć. A dvojka možda padne. Ma, osmica. Prijestica, osmica, kec. Ma, jurimo osmicu do kraja. Jaaa... Za malo dvojka, rekao ti ja, brate. Aj, 21. sad. I ovaj ranac od 3 miliona se još nije prodao. 21.19. Devetka, brate. Čekaj ga, Dafi, nemoj da... da igraš. Ajde, 29. Lele, evo ih ove felne, brate, 250.000. Što ih uvek kupujem, brate. Neko zna cenu sad. Ne, 19, lele, evo ga. Dupla 0, 17, 19, 9, 14. Nemoj da daš, brate, sad. 26, 22, 19, sada mi daš. 29. Evo osmica kad sam izašao iz osmicu, bre! Štet. Lele, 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 lele. Lele, lele, koja je laž, brate moj. Viš ti kako navlači govno, brate. Koja laž, brate? Kako navlači smrad. Setku sam igrao. Po čim izađeš, on ti daje, onda te navuče i iznervira te, mater mu jebe. Lele, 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 lele! Lele! 27 dao, broj, znači pored 10, brat. Lele... Lili, lili, lile, ti vidiš pre Gaddafi ovo, brate? Vidim, jer, brate. Lele, lele, koja laž, brate, koja laž. 6, 21, 26, malo pre sam igrao i 21, sad sam odigrao 26. 10, 4. 32. 10, taksić. A ima? A? Ti dobio malo slobodnog vremena, da? Brate, znaš koliko sam umoran, nema šta nisam radio danas. Idu 26, idu 26, stani! Tako je, bre! Tako je, bre! Bravo, bre! Bravo, jefto! Jel na 1000? 26 na 1000, šestica sad. Tako je, bre. Gde si, King Zlatan? Brate, otišao sam spavom. Ajde da ti dam ranac. Samo da mi moj, možda ponovi 26. Znači, 26, 21, 32, brate. 26, 21, 32. Ili šestica. Ja sam igrao šesticu.
Ja četvorku. Daj šesticu i I'm out, brat. Jedi break gol. Sedam. Ja, brate. Sam, brate, u... I 7 u 6, vidiš ovamo 9, 8 neko, i neko sad 7 u 6. Odigrao, neko već odigrao. Odigrao sam 21. Idem da dam zlatan uranac pa se vraćam. Daj 21, ajde mrš u pičku materinu. 21 sad. Sad zabodi 21. Ide. Ide, stani! Jaaa... Hoću si jebaš tako sjedni. Ajde, King Zlatan, gde si? Evo ću se igrao. Mora doješ po meni, ja nemam auto. To služi. Imaš moj BMW ispred, ja ću udarim Alt F4 uskoro. To jest neću mora da idem do familije, ne moj. To jest ću udarim F1, boli me kurac. Uzmi mi auto tamo. Ja se vraćam svakako. Gde izlazite bre sad, brate? A ne, ja ne izlazim sad. Ja moram da imam, moram imam 7 miliona kod mene, brate. Daj idi iz trojko, bre. Iz 3? 3, 33, 33. Može 33, brate, može 4. Iz 3, 33. Ili 13. Ili 5. Da, može 15 čak da bacu. Ma igram četvorku, do sad sam je igrao. Može se desiti. To bi bilo dobro, baci 4 i odmah probaš dvojku, brate. Majok, majok. Iz 3 nikad nije dao 4. Pa nikad. Sad je vreme da da. Može se desiti da hoće. Da bacio. Lako radi, već otiš na spam. Čekaj bre, dolazim na pijac bre, brate. Aj, vidit ću mi daš sutra, ajde. Aj, lako noć. Lako noć. Vidimo se, brađo, pozdrav.